trenutno, bar 40 do 50 litra bi bilo dobro da imamo nekih padavina, da bi moglo da se nakvasi taj setveni površinski sloj od 0 do 30 cm, da se uradi predsetvena priprema i setva pšenice. Inače, setva nikako nije napredala, optimalni rok, pa čak i oni malo tolerantni rokovi su prošli. Šta dalje da radimo? Neki poljoprivrednici su uspjeli da naseju, odnosno samo oni koji imaju tešku mehanizaciju. Imamo na naše poljoprivrednike koji su već došli do traktora koji su jače snage, 180 konja pa naviše, preko 200 konja i onda jača mehanizacija, znači te su teške tanjirače, ne mislim nove lagane tanjirače, nego teže tanjirače i nemoguće je uraditi i sa tom mehanizacijom setvu na svim tipovima zemljišta. Znate, imamo mi 9 tipova različitih zemljišta od tipične smolnice koja je najteži tip zemljišta na ovom području pa do nekih karbonatnih aluvijama kao što je naš tip iza nas ovde, naše ekonomije i okolo ta aluvijuna koje su lakše za obradu. Tako da ovde mi isto ne bi mogli da našom mehanizacijom, bez obzira što imamo Belaruse i tako, ne bi mogli da uradimo klasičnu pripremu i setvu ogleda. A žurili smo na neki način jer smo sejali 26 različitih sorata ozimih strnog žita da uradimo predsetvenu pripremu i setvu, ali nama je pomogao Mališa Denčić iz Crnokošta. On je došao jakom mehanizacijom, mi smo ga zamolili i on nam je pomogao i uradio tanjiranje i kompletno ta teška tanjirača i jaka mehanizacija uz normalno i to dodatno angažovanje te mehanizacije i uz veliku prašinu i tako dalje, ona je sasitnila žetvene ostatke koji su bili i za kukuruza, znači i za berača dosta, pa čak i za korovnjaste je bila dosta na ovoj parceli, ali je kvalitetno pripremila tanjirača zemljište, s tim što kažem, suvoje zemljište i nema nicanja. Mi smo faktički ispustili seme u prašinu, kao i ti poljoprivrednici. I Mališ je to uradio na 100 hektara oko nas. Oni rade Mališa i Seva Denčić i Crnokošta. I oni su to uradili negde sredinom oktobra i sada seme, ja sam gledao, seme stoji u prašinu. Da li može da pretrpi neku štetu? Pa pretrpimo uglavnom neku štetu. Vidite, ovde smo, kad smo stigli, na hiljade golubova je se podiglo baš u parcelu sa ogledima, ali je sejalica dobro spustila seme, moguće je jedno 20% semena da bude pojedeno i tako dalje, da unište manje glodora, to je više karakteristiku za Vojvodinu, ovde imamo baš u polju gde je obrađeno okolo manje glodora, nemamo tu kao što ima problem Vojvodina i centra Srbija, ali kaže, moguće je jedno delo semena da strada, ali ipak je to suvo zemljište i valjanje je urađeno posle setve. To je jedna značajna mera, tako da očekujemo da seme čeka kišu, ali nemamo kišu u najavi. To je najveći problem za sada.